Dame i gospodo, evo nas u novom izdanju emisije Ko o čemu na Ženskoj TV i danas ćemo imati opet jednu inspirativnu temu o tome šta su to zapravo zdravi partnerski odnosi i sa akcentom na to kako izgledaju partnerski odnosi mladih. A to zbog toga što mnoge stvari koje uopšte nisu normalne ispadaju u domen ili psihičkog pritiska, psihičkog nasilja, emocionalnog nasilja, ne samo fizičkog. Dakle, smo nekako počeli da smatramo normalnim. Da li su one normalne, da li su kažnjive, da li na njih treba da pristajemo i kakve posledice to ostavlja po žensko samopoštovanje, na koji način možemo to da prevaziđemo, pričat ćemo sa našim dvema sagovornicama danas, koje su izuzetno pozvane da govore na ovu temu, jer su upravo učestvovale u nekim istraživanjima i akcijama na datu temu. Pa, eto, dobar dan ću poželeti. Sanji Knežević iz Odeljenja za odnose sa javnošću kompanije Avon. Sanja, dobar dan. Dobar dan. Snežana, hvala na pozivu i hvala na prilici da govorimo o ovoj važnoj temi. A u stvari, povod je to što je Avonova fondacija koja se godinama unazad bavi raznim akcijama za osvešćivanje žena, kako o raku dojke, tako i o oblicima nasilja kojima su možda izložene, donirala Autonomnom ženskom centru određena sredstva da bi nastavio jednu ponovo izuzetno važnu akciju koja se zove Mogu da neću. Pa zbog toga dobar dan želim i Sanji Pavlović, vršnjačkom edukatoru Autonomnog ženskog centra. Dobar dan. Dobro. Šta je to akcija Mogu da neću? Hajde to da kažemo. Šta sve mogu da neću, a da nisam svesna, naročito ako sam jedna tinejdžerka koja ulazi u ljubavne odnose? Mogu da neću je preventivna aktivnost, zapravo set aktivnosti Autonomnog ženskog centra koje sprovodimo poslednje 3 godine i nekako uz podršku Avona planiramo to i da nastavimo. Obraćamo se mladim ljudima, pre svega devojkama, ali isto tako i mladićima. Ulazimo u srednje škole i sa njima razgovaramo upravo ono što ste pomenuli, šta su to zdravi partnerski odnosi, a šta zapravo nije deo jednog kvalitetnog odnosa. Ono što smo na terenu videle, odnosno sa čime smo počeli, jeste bilo jedno istraživanje o stavovima mladih ljudi i tu smo zapravo došle do vrlo teških, poražavajućih podataka koji nam govore da sa jedne strane mladi ne prepoznaju nasilje, čak ni ono fizičko, pa smo tako saznali da zapravo svaki četvrti mladić i svaka deseta devojka smatraju da jedan šamar nije nasilje. Da, to je strašan podatak. Da, pored toga smo isto tako ustanovili da bez obzira na pol, svaka treća mlada osoba smatra da je devojka sama kriva ukoliko je doživjela nasilje, a nosila je kratku suknju, usku majicu. Dakle, to je neko, na neki način smo otvorile tu temu i zbog toga sa mladim ljudima pričamo šta su sve to delovi kvalitetne veze i kako treba da izgleda jedna partnerska veza koja je Na zdravim osnovama koja je puna poštovanja i međusobnog uvažavanja. Koja nikoga ne ugrožava. A u stvari mislim da ćemo lakše shvatiti kada budemo pričali o tome šta sve nije zdrav partnerski odnos. Jer svi mi kad kažemo pa ljubav, poštovanje, tolerancija, uvažavanje, a onda ispod tepiha gomila svega što su razne vrste pritisaka, omalovažavanja, prisilne kontrole i neki drugi stvari koje su sada već i naučno, da tako kažem, definisane kao oblici nasilja i ugrožavanja. Ali da se vratimo na ovo šta misle mladi, možda ne bi bilo toliko strašno da ti sad kažeš da neke pripadnici generacije mojih roditelja misle da devojka ako se izazovno obuče, da je ona nekoga izazvala na seksualno nasilje. Ali da mladi kojima je to, da kažem, dress code, koji gledaju modne trendove u kojima su svi goli i bosi, čiji su uzori pevačice sa stranih i blogerke, koje sve tako izgledaju. Zašto je to alarmantno? Da li su devojke stvarno krive zato što su se izazovno obukle? Naravno da nisu i upravo je to ono što je poražavajuće u celoj toj priči. To što verujemo da živimo u nekim modernim vremenima i da u 21. veku se suočavamo sa činjenicom da iako verujemo da smo nešto napredovali, nekako se ispostavlja da ta uverenja i stavovi koje prenosimo našoj deci nisu mnogo napredovali. Da. Znači, sve u svemu, devojka nije kriva ako je nju neko spopadao, napadao i prisiljavao na neke stvari. Šta u stvari sve može da doživi jedna devojka?
Hvala vam na podcrtavanju. Mislim da je upravo to jedna od najvažnijih poruka koju treba da prenesemo. Da devojka nije kriva bez obzira na to kako se obukla, šta je radila. Dakle, odgovornost je uvek na onome ko prelazi granice. I s tim u vezi, ono što je nama nekako terenski rad sa mladima pokazao jeste da partnerski, već ti prvi partnerski odnosi mladih, već ti prvi, ta prva zaljubljivanja, ti prvi odnosi, te prve veze, već nekako od tih najranijih uzrasta su postavljeni na nekim lošim osnovama. I mislim da je važno da razgovaramo... Koga oponašaju ti dečaci, svoje očeve ili neke uzore iz filmova, iz serije? Mislim da je možda i jedno i drugo. Mislim da generalno naše društvo je dosta tolerantno na nasilje, dosta tolerantno ne prepoznaje ga, a i kada ga prepozna nekako smo skloni, pogotovo kad govorimo o nasilju prema ženama, nekako smo skloni da za to okrivimo ženu, da nađemo neku vrstu opravdanja. I mislim da tu i mediji imaju jako važnu... Iznervirala ga, kao isprovocirala ga. Da, na neki način nešto je ona uradila. Odgovarala mu, ima i ono kao odgovara mu. Čekaj, smo mi u Saudijskoj Arabiji gde nemamo pravo da odgovaramo, da se branimo, da kažemo da nije tako. Šta znači odgovara? Ja sam to isto doživjela. Kaže, šta mi odgovaraš? Kaže, ne odgovaram ti, nego nije tako kao što kažeš. Uostalom, šta to znači? Kaže, šta mi odgovaraš? To je da zaneverovati. Upravo to. Nekako još uvek nismo, mislim da još uvek nismo kao društvo došli do toga da zaista poštujemo ono što žena kaže. Ono što... Naročito kad žena kaže ne. Žena postavlja granice, upravo to. Da i dalje nekako prosto nismo ravnopravni u tom smislu. I to je nešto što se vidi i u odnosima odraslih i u odnosima mladih, nažalost. I mislim da je to nešto što treba da menjamo i što smo u stvari i otvorile kroz ove akcije. Da, kako ste vi sa svoje strane, vi ste radili brojne istraživanja. Evo, ja sam baš i na vašem sajtu naišla na zaista brojne, vrlo zanimljive činjenice u vezi sa različitim oblicima nasilja. Pa vi tamo pobrajate od seksualnog uznemiravanja preko digitalnog uznemiravanja do digitalnog nasilja. Pa hajde da kažemo ono što možda klinci, mladi, a to se dešava i nama, to se dešava svim ljudima svih godina koji su recimo na društvenim mrežama. Da im neko šalje nepristojne fotografije svojih polnih organa. Neko nepoznat potpuno ti pošalje fotografiju svog polnog organa. Šta je to? To je apsolutno uznemiravanje i ono što smo mi sproveli na globalnom nivou, kompanija zapravo sprovela jednu kampanju istraživanja u 15 zemalja u kojima poslujemo, gde smo saznali da, nažalost, ta situacija i sa uznemiravanjem i nasiljem nad ženama je potpuno slična svuda u svetu. Dakle, Srbija nije usamljen slučaj kad je nasilje nad ženama u pitanju. Svuda postoji taj problem koji govori da svaka druga žena je nekad tokom svog života bila žrtva nasilja, nekog vida nasilja, čak svaka treća žrtva fizičkog nasilja svuda u svetu. Dakle, to je nešto što je podcrtalo važnost naše akcije za borbu protiv nasilja nad ženama i zato smo u Srbiji pronašli pravog partnera koji će nam pomoći da se na najbolji način izborimo s tim problemom u Srbiji. A to je autonomni ženski centar. Autonomni ženski centar. To je autonomni ženski centar koji još od 1993. postoji u Srbiji i ozbiljno se bavi ovim problemom na jedan odgovoran i ozbiljan način. Prvo kroz podrške ženama žrtvama nasilja, zatim i kroz promociju i pisanje zakona koji se tiču zaštite ženskih prava, elementarnih ženskih prava i naravno sad kroz ovaj novi projekat, kroz edukaciju mladih, što mislimo da je jako važno. Da. Šta su rekle, vi ste bili jedno od istraživanja koje ste istakli na svom, u ovom najnovim, na svom sajtu, je iz Zemunske gimnazije. U kojoj ste beše gimnazije bili? Zapravo smo bile u mnogo više. Bile smo u posljednje tri godine, obišle smo 15 gradova i 30 srednjih škola i radile smo na 8 fakulteta. Tako da smo obuhvatile mlade svih tih uzrasnih grupa. I šta, sa čim se devojke najčešće susreću kao problematičnim ponašanjem koje ne spada u zdrave partnerske odnose? S jedne strane, bavile smo se partnerskim odnosima mlade, a sa druge strane otvorili smo još jednu važnu temu, a to je tema seksualnog uznemiravanja. I također smo na temu seksualnog uznemiravanja sproveli istraživanje uz podršku Nina Medije, koje je pokazalo da je 9 od 10 devojaka uzrasta od 18 do 30 godina doživelo neki vid seksualnog uznemiravanja, da je 80% mladih, dakle bez obzira na pol, isto tako doživelo neki vid seksualnog uznemiravanja. Najčešći vidovi seksualnog uznemiravanja su verbalne prirode,
I to je ono što zapravo najčešće i ne prepoznajemo kao seksualno uznemiravanje. A svaka treća je doživela neki neželjeni fizički kontakt. Šta je sad verbalno seksualno uznemiravanje? Seksualno uznemiravanje može da bude, kako ga i zakon u stvari definiše, bilo koje verbalno, neverbalno ili fizičko ponašanje koje na neki način utiče, dakle, iz sfere je seksualnosti i utiče na naš osjećaj, utiče da se osjećamo poniženo, uvređeno, manje vredno. Dakle, sve ono što na neki način prelazi naše granice. A što ako muškarac misli da je to kompliment? Wow, cico, kako su ti dobre grudi. On misli da ti je dao kompliment, pošto si se ti obukla u tesnu majicu iz koje se lepo vidi oblik tvojih grudi. Šta onda? Ne osjeća se svaka žena poniženo. Upravo to hoću kažem. Neke se osjećaju polaskano, baš se zato tako i oblače, da bi drugi primetili njihove seksualne atribute. Upravo to hoću da kažem. Seksualno uznemiravanje jako zavisi od subjektivnog osjećaja žene. Dakle, ono što meni ne prija, možda nije nešto što vama ne prija i obrnuto. Dakle, jako je važno da se prati unutrašnji osjećaj i jako je važno da se u stvari uspostavi, da se postavi neka vrsta granice. Jer sve što ide preko toga, ako ja dobijem kompliment koji mi ne prija, ako postavim granicu i kažem, molim te, nemoj više tako da mi se obraćaš, sve što ide preko toga već jeste i krivično delo. Dakle, ne govorimo samo o nečemu što je možda neprihvatljivo, već je isto tako definisano i zakon. Da, ili kada ti se muškarac obraća sa maco, istvorio je maco ili dušo. Recimo, to meni neviđeno ide na živce kad mi se neko s kim uopšte nisam ni u kakvom bliskom kontaktu, neprekidno muškarac obraća sa dušo, dušo. I ja lepo kažem, nemoj mi se obraćati sa dušo. Ili mi piše, pa još ima i pisani trag o tome. Dušo, kad ćemo ovo, dušo, kad kažem, molim te, nemoj mi se obraćati sa dušo. I šta je onda to? To jeste primjer seksualnog uznemiravanja. I sad on ode pa pokaže svom drugaru kako se on sa mnom dopisuje na dušu. I šta sad to znači? On zloupotrebljava moje ime, zloupotrebljava mene. Šta on meni u stvari time radi? On vrši nasilje nadamnom, je li tako? Tako je. Jedan vid nasilja, jeste. Da. Jedan vid vrlo rasprostranjenog zapravo nasilja i nečega što, opet kažem, ne prepoznajemo kao tako. Da. I šalimo se često sa tim. Predstavljamo to kao udvaranje, predstavljamo to kao nešto što su žene zapravo žele da dobiju. Da, taj neko mi se udvara, ali mene njegovo udvaranje ne zanima i ja sam jasno rekla da me to ne zanima, takav odnos. Upravo to. I da nema potrebe da mi se obraća kao da smo intimni. A kako tek klinke onda i klinci? A kako tek na poslu? Vi ste radili sve te ove i niste se bavili samo vezama mladih, jel? Tako je, nismo na nivou globalnog istraživanja, nismo se samo tom temom naravno bavili. Svuda diskriminacija postoji i to je jedan od razloga zašto smo kampanju posvećenu borbi nasilja preimenovali iz borbe nasilja, reci ne nasilju u porodici, preimenovali smo ove godine u reci ne nasilju nad ženama. Dakle, činjenice pokazuju da se nasilje najviše vrši nad ženama i da se to nasilje ne dešava samo u porodičnom okruženju, dakle u tom krugu porodice, nego i na poslu, na ulici, svude dakle gde žene. U autobusu gde se neko naslanja na vas. Tako je. E sad, koje sve oblike seksualnog uznemiravanja, pošto imate tu recimo rubriku na ulici, kojim je sve osoba, da tako kažem, verovatno se misli i u javnom prevozu i tako dalje? Tako je. Da, to postoji. Svima nam se desilo, bez obzira na obrazovanje, izgled i tako dalje, i na godine, nažalost. Ono što jedino na što mi možemo da utičemo jeste da pokušamo to da sprečimo kroz edukaciju mladih. Dakle, da i naravno što češće razgovore o ovim temama na pravi način. Nešto što mi kao kompanija zagovaramo jeste pristup toj temi na jedan odgovoran i ozbiljan način, bez senzacionalizma. Dakle, da ne prenosimo priče i situacije koje se mogu pretvoriti u neku senzacionalističku priču, da ne bismo prosto normalizovali tako ponašanje. Jer ako, o tome smo razgovarali i ranije, ako stalno postavljamo slike izudaranih, prebijenih žena ili pričamo o tome, o ubijenim ženama, onda nekako šamari nije tako strašan. Da, da, da. Razumete? Eto vidiš kao što se dožive, ovaj je prerezao grkljan. Tako je. On je meni udario samo šamar. Ne smemo to dozvoliti, jer upravo zbog svojih ćerki, zbog devojaka koje stasavaju u mlade žene, ne smemo to dozvoliti da to bude jedna normalna stvar. Hajde da delujemo preventivno. Ali šta su znaci u stvari da neko je onako preteći nasilnik? Na koje znake treba odmah devojka, devojčica ili žena da odreaguje? Pa mislim da ono što se nikada ne počne od šamara.
Zapravo bismo šamar mnogo lakše, šamar je nešto što na neki način možemo već da prepoznamo kao nasilje. Mada, eto, kako kaže istraživanje, ni mladi ne prepoznaju da je jedan šamar nasilje, mora da se desi u kontinuitetu. Ali ono što prethodi tome jeste zapravo, pre svega bih rekla da govorimo o emotivnim odnosima, govorimo o vrlo bliskim odnosima, govorimo o osjećaju zaljubljenosti, govorimo dakle o nekom odnosu koji počinje kao i svaki drugi odnos. Dakle, počinje nekim lepim stvarima, počinje nekim lepim osjećanjima, nekim uzbuđenjem. I onda u nekom momentu zapravo počinje dolazi... Počinje sa dobrim namerama, što bi se reklo. Počinje sa dobrim namerama, upravo tako. I mi počinjemo da se zaljubljujemo u tu osobu. Dakle, to nije nešto što nam se desilo... Ta osoba nam postaje mnogo važna. Njeno mišljenje je nešto bez čega mi ne možemo. Kada taj neko menja mišljenje o nama, mi padamo u depresiju ako je to mišljenje loše. Upravo. A time se manipuliše. Jeste. Izvini, prekinula sam te nastavlja. Sve ste u pravu. Važno je zato što hoću samo da napravim razliku u odnosu na ono što nam se desi na ulici. Dakle, ako je to neko nepoznat ko nam je na ulici nešto loše uradio, lakše ćemo to osuditi. Lakše ćemo reći, to što mi se desilo je bilo nasilje. Mnogo je teže prepoznati kada je to neko koga volimo i u koga smo zaljubljeni. I dakle, ti prvi znaci koji se pokazuju jeste u stvari različiti oblici psihološkog nasilja. To su pre svega kontrola, izolacija, ljubomora koja je vrlo često obavijena velom brige i onda je vrlo teško razaznati šta je tu briga, a šta je ljubomora. Šta je ono što vodi, što jeste zaista zabrinutost. Da li si stigla kući večeras, je bila utakmica, zabrinut sam za tebe. Ili s druge strane, da li si stigla kući, pa jedna poruka jedno veče, pa sledeće veče, pa naredno veče, pa javi mi se. Upravo to. Da vidim da si na kući. Dakle, to počinje tim nekim sitnim stvarima koji su, kako kažem, često obavijeni nekim, mogu da deluju kao da su iz dobre namere. A zapravo sve postaju teži i teži i onda je sve teže izaći iz toga. I sve teže je priznati sebi da osoba u koju sam ja zaljubljena jeste na neki način manipulator i jeste neko ko vrši nasilje. U stvari, ova Ivanova kampanja čak ističe prisilnu kontrolu kao jedan od legitimnih vidova nasilja nad ženama. Hajde da je malo definišemo šta je to. To je ono što je svaka od nas doživela u svakoj drugoj vezi, ako ne i u svakoj prvoj vezi. Već smo se dotakli dobrih primjera te prisilne kontrole i da je u stvari najveći problem te vrste nasilja to što se ona već dugi niz godina ili oduvek predstavlja kao neka romantična demonstracija ljubavi. I ne samo to, nego kao jedno know-how, kao jedno kako se treba ponašati u jednoj vezi gde žena mora bude časna, poštena, da obrazloži i opravda svaki korak, svaki donji veš koji je bukla i svaku odevnu kombinaciju, da bi zadovoljila sumnje svog ljubomornog partnera. Tako je. Izvini, ja sad imam previše, ja i sama stavava o svemu tome, zato što, mislim, to na kraju krajeva istražujem ovolike godine, a i živim život jedne žene koja ima svoje emocionalne kontakte. Tako je. Pa težnja te prošlogodišnje kampanje je bila zapravo da stvari nazovemo pravim imenom. Dakle, da ženama koje prolaze kroz to svakodnevno, a sve prolazimo bar nekad u nekom periodu svog života, stavimo do znanja da to jeste nasilje. Da sve što je prisilno i sve što nam ne prija jeste nasilje. Ali da kažemo koje se sve izgovori koriste. Kad bi tebi neko rekao direktno, ne smeš da se čuješ ni sa kim i ne smeš da izlaziš zato što vamo tamo, ti bi to znao. Međutim, te perfidne, ti perfidni i kuvanje žabe na tihoj temperaturi... To su često poruke koje glase, na primer, ta drugarica nije baš najbolja za tebe. Ti zaslužuješ bolju. Ili tvoji roditelji nisu podržavajući prema tebi i treba da smanjiš kontakt sa njima. Dakle, opet je uvijeno. To nije eksplicitno, zato je jako teško prepoznati. To neće krenuti od prvog šamara, neće krenuti od šamara i neće krenuti od toga ja ti zabranjujem da se družiš sa tom prijateljicom. Zapravo će krenuti od toga... Ali će te kažnjavati emocionalno ako ti nastaviš da se družiš. Biće hladan prema tebi. Čekaj, to su takođe sve vrste emocionalnog i psihološkog nasilja. I ucene na neki nasilja. Tako je. Znači, ali to ide postepeno, kao ne valjati ovaj, ne valjati ona i ovaj ti nije dobro namera. To je izolacija. To je zapravo kontrola i izolacija i to je ono što su... I onda on kad te izoluje, ti gubiš samopoštovanje. Upravo. Upravo. Gubiš mrežu podrške, tu grupu ljudi sa kojima si se nekad družila prosto više ne viđaš, ostaješ vezana isključivo za nasilnika i onda tek dobijaš manjak samopoštovanja, ne vidiš sebe u bilo kom drugom društvu, u bilo kom drugom svetlu, već samo u odnosu u toj relaciji sa njim.
I to je ono na što se na neki način svedemo. Na samo tu jednu relaciju u našem životu. A šta je motiv tih muškaraca? Mislim, mnogi su takvi, ja ne znam, verovatno i žene. Ali kako nastaju takvi psihološki profili? Znate koliko toga ima? Ja ne znam, ono možda dve moje drugarice i poznanice da nemaju takve iskustve. Strah. Ja lično verujem da je uzrok svakom nasilju strah. Strah od gubitka voljene osobe, strah od gubitka kontrole nad tom voljenom osobom. Koliko god se to zvučalo čudno, ne želim da opravdam ni jednog nasilnika, ali kada pričamo o tim sitnim stvarima koje kreću neprimetno, one, ja verujem, možda grešim, da kreću nehotice i iz straha. One kasnije, verujem, prerastu nešto mnogo ozbiljnije što predstavlja pravo nasilje nad ženom, no o tome sigurno može Sanja više. Evo, ja sada googlujem da nađem onaj krug nasilja ili kako ste ga nazvali. Sad sam htjela da ga pomenem, jesu. Evo, ja sam to sve slikala u telefonu sa vašeg, da kaže, krug nasilja, moć i kontrola u partnerskom odnosu. Vi ste to čak i šematski prikazali, interaktivno je, ti klikneš pa i onda tačno vidiš šta je izolacija, šta je korišćenje dece, umanjivanje, poricanje i okrivljivanje. Znači, ja ovo kad sam pročitala, shvatila sam šta sam ja sve doživala u svom životu i šta sam ja nekome dopustila da mi radi. A u stvari, kada devojčica to na vreme nauči, ona će kao u američkim serijama gde su svi radili na sebi da kaže, e, čekajte, polako, ti sad mene emocionalno ucenjuješ. Aj se ti idi to razradi sa svojim life coachem ili psihoterapeutom, pa se onda vrati da pričamo. A neće da kaže, joj, pa možda sam ja kriva, pa joj, jeste, pa ja sam ipak kurva. Mislim, jer na kraju te on ubedi da si ti kurva. Mislim, ta reč je toliko lako koristi. U jednom od prethodnih izdanja sam o tome pričala sa odraslima. Mislim, i vi ste odrasli, nego se bavite i pitanjem mladih i dece. Tu reč jako olako koristimo i ona je nekako kazna i pečat za sve što žena, uslovno rečeno, pogrešno uradi u odnosu na ono što je naše očekivanje da će ona da uradi. Ajde ti mi sad malo ovako za naše gledateljke i gledalce objasni taj krug nasilja. Krug nasilja je nastao davno, pre 50-60 godina. Zapravo je on modifikovan ovo što smo mi prevele. To je prevedena verzija kruga koji je nastao u Americi. I on je nastao od strane ženskih organizacija koje su dugi niz godina radile sa žrtvama nasilja. I ono što krug pokazuje, što je zanimljivo, jeste da postoje šabloni. Dakle, upravo to, da postoje znaci, da postoji mogućnost da, kao da, kako bih rekla, mi nekad u šali kažemo kao da je sve nasilnike neko učio šta da rade i kako da koriste, jer je sve šablonski, sve je identično. A u stvari nije ih niko učio, jel da? Nije ih niko učio, mislim da je ključ je u tom centru kruga gdje se nalaze zapravo moć i kontrola. I to je ono što nas u stvari... Njema je glavno da on koristi svoju mušku moć, da te kontroliše, da te unizi. To je ono što povezuje nasilje prema ženama sa generalno pitanjem neravnopravnosti žena u društvu. I dakle, taj moment da su i muškarci i dalje na nekoj poziciji moći, a da žene treba da budu tu više kao potpora, više kao objekat, više kao neko ko je tu usputno, ali centar sveta, centar dešavanja, centar veze, jeste muškarac i njegove potrebe. I u tom smislu taj krug opisuje šta su sve te psihološke metode koje muškarac u vezi može da koristi kako bi uspostavio moć i kontrolu, a da čak nije uopšte ne spada niti u fizičko, niti u seksualno nasilje. Da, da, da. Neki put su te pretnje vrlo skrivene. Naprimjer, pa ja bi mogao da potražujem i tvoju imovinu koju smo mi stekli, koju si ti stekla pre braka. Ili mislim tako nešto što je potpuno... Ili ja bih mogao da objavim onu fotografiju koju si mi poslala. U kontekstu mladih, na primjer, to bi mogao da bude primjer. Mogu bih da objavim fotografiju, tako je. Razne vrste zastrašivanja, psihološko i emotivno zlostavljanje. Šta spada pod psihološko i emotivno zlostavljanje? Sve ono što predstavlja i emotivno ucenjivanje. Dakle, sve ono gde se žena oseti nesigurnom da bi na kraju bila potčinjena. Šta ako muškarac sad anatemiše, recimo, većinu tvojih prijateljica? Ova je kurva, ova je budala, ova je zamlata, ova ti je zavidna, ova je zlonamerna. I sad on ih anatemiše sva mesta gde bi ti možda izlazila. Znači, ne, tamo nemoj, tamo izlaze kriminalci, a nemoj tamo, tamo su samo probisveti. I sad on proglasi da ništa nije adekvatno i onda se ljuti
Je li to vrsta nasilja? Ako ti slučajno negde odeš, ti se osjećaš kriva. Ako se vidiš sa tom drugaricom, da li je to nasilje? Jeste, to je upravo vid psihološkog nasilja koji može da se imenuje i kontrolom i izolacijom. To je ono što je, opet se vraćam, u centru kruga. Ono što je cilj svakog nasilja jeste da se uspostavi moć i kontrola nad žrtvom. I to nekako zvuči jako strašno kada govorimo o partnerskim odnosima. Stvarno zvuči, mislim, nekako ne deluje verovatno da bi bilo koji muškarac ulazio u vezu sa ciljem da uspostavi moć i kontrolu. Ali mislim da nas je društvo i socijalizacija od malih nogu nekako učila da su muškarci ti koji imaju više moći, da su devojčice te koje moraju da sede uredno, koje moraju da budu brižne, koje moraju da budu pasivne. Ali kako kad ove sadašnje devojčice su džambasi koje nose kratke suknje i gole stomake, puštaju nokte i, mislim, ugledaju se na Kim Kardashian i slikaju gole fotografije. Šta ćemo sad sa tim? Pa ja bih rekla da je to neka vrsta bunta koji postoji, ali isto tako bih rekla da smo nekako u ovom trenutku u svetu, istorijskom trenutku, dosta pažnje se zapravo posvećuje fizičkom izgledu i dosta pažnje, ali to i dalje ne znači da je ta devojka, ako se obukla na neki provokativniji način, ne znači da ona ima ne znam kakvo samopouzdanje. To hoću da kažem. Da, i ne znači da je njena krajnja namera da nekog navuče na sebe. Apsolutno, apsolutno. Da, ali opet manja verovatnoća da takvu nameru ima devojka koja je tako obučena kao ti, koja ne nosi push-up i nema V-izrez i nema štikle. Znači, pretpostavljam da devojka koja se tako obuče kao ti, za nju je veća trauma ako neko je seksualno provocira, nego za onu koja se obukla izazovno. Mislim da nema veze. Mislim da nema, ne da mislim, nego zapravo znam, jer znam koliko različitih i devojaka i žena dolazi kod nas na neki vid podrške i zapravo potpuno nema veze s tim da li je bila ovako obučena ili onako obučena. Nijedna žena, nijedna devojka, bez obzira na to kako se oblači, ne traži da bude zlostavljena. Tako je. Ne traži da bude seksualno uznemiravana. Ona traži možda pažnju jednog konkretnog muškarca, ali ne njih deset. Mislim, kako bih rekla, prosto svaka žena ima pravo da se nosi onako kako želi, ali povrede, to je ono što sam rekla, bez obzira na to kako smo obučene, ne mora da znači da imamo toliko mnogo samopouzdanja koliko to možda naš izgled pokazuje. Zapravo ispod tog izgleda se možda krije neko ko je mnogo ranjiviji nego da nosim široku košulju i farmerke. Šta se mogu da neću? To je akcija koju ste vi podržali kod Autonomnog ženskog centra. Pa, Sanja će vam sigurno više dati detalja o samom projektu, ali mogu vam reći zašto smo mi odlučili da ga podržimo. Pre svega zbog tog problema edukacije mladih koja izostaje. Sa mladima se ne priča ni o vezama, ni o ljubavi. Nekako se sve podrazumeva i nekako mislimo da će sve da teče onako kako treba. Čak se i vrlo često dešava da kada mladi naiđu na probleme u svojim prvim adolescentskim vezama, da roditelji ne obraćaju pažnju na to, smatrajući to prolaznom vezom, nebitnom, pa oni su mladi, pa on je mlad i često opravdavajući mlade momke. Međutim, ovaj projekat je zaista fokusiran na to da se obrati i devojkama i momcima tog nekog srednjoškolskog uzrasta kada oni istupaju u te prve veze i kada kreiraju svoje neke stavove o tome kako jedna veza treba da izgleda. I u okviru projekta, dakle, mlade aktivistkinje centra obučavaju i nastavno osoblje i mlade devojke da posle kroz vršnjačku edukaciju pričaju sa devojkama i momcima na ovu temu. Dakle, to je ono što nam se dopalo, da pokušamo da delujemo preventivno i da mlade naučimo šta je to sve što mogu da neće, a mogu da neće da daju šifru za Facebook, mogu da neće da mu daju telefon da pregleda sve poruke, muškarci mogu da neće da vrše nasilje, mogu da neće da budu neprijatelji svojim devojkama. Da je kurva ili bilo šta slično. Jeste. Čak i kada su najpovređeniji da ne kažu nešto ružno, zbog čega će se kasno kajati. Da, evo sad mi je promaklo, možda ti da nastaviš o ovoj priči, šta sve mogu da neće. Recimo, videla sam zanimljiv jedan video u okviru ove vaše akcije, kako izgleda veza dvoje mladih ljudi, gde je dečko neprekidno vrši pritisak da se stupi u seksualni odnos, na koji devojka nije spremna. Kaži mi kako to se rešava, ta situacija, šta ona može? On nju ucenjuje.
da će ostaviti. To jeste jedna vrsta emotivne ucene koju je jako teško imenovati, prepoznati, prihvatiti da se uopšte dešava. Mi smo kroz taj video pokušali da prikažemo taj moment ulaska u prvi seksualni odnos, ali to ne mora da bude čak ni prvi seksualni odnos. To može da se desi bilo kojoj starijoj ženi ako govorimo o nečemu što, ne znam, naš partner traži da radimo u seksu, a mi nismo u tom momentu spremne za to. Dakle, govorimo o raznim situacijama svega onoga što u tom momentu nismo spremne da uradimo. Tako, ili čini da se osjećamo posramljeno. Jeste. Ili nismo spremne, a onda on insistira, a onda mi mislimo pa on će naći neku drugu i ostavit će me ako ja ne pristajem na ono što mi ne prija. Upravo to. I mislim da je važno da sa devojkama, sa mladim devojkama pa i sa ženama govorimo upravo o tome da čak i ako dođe do toga da te ostavi, to nije smak sveta. To nije strašno. Nekako mislim da smo... da je mladim devojkama teško da budu same. Da je u stvari in imati momka, biti u vezi, biti u nekoj dugoj vezi, održavati tu vrstu kontakta. Ali mislim da je važno reći da je u redu i da budemo same dok ne nađe neko ko će zaista poštovati i pitati nas da li želiš da imamo seksualni odnos i onda poštovati odgovor koji ona da. Zanimljivo je isto da je nasilje kada te neko fotografiše a da ti nisi dao dozvolu ili te snima videom, što se često dešava, to je neka vrsta zlostavljanja takođe, kad mladi jedni druge snimaju u toku seksualnog čina ili mu upadne u WC pa ga slika pa ga posramljuje. Hajde da imenujemo i takva neka ponašanja koje takođe spadaju u nasilje. Jeste. To je, da kažem, neka nova vrsta nasilja, nešto sa čime se mi nismo toliko suočavali u vreme kada smo mi odrastali. Da li je to digitalno nasilje? To je digitalno nasilje, može biti i digitalno nasilje. Dakle, sad postoje razna prava koja se time krše, recimo fotografisanjem neke osobe bez pitanja, ali konkretno deljenje tih slika jeste, može da bude digitalno uznemiravanje i da preraste u digitalno nasilje ukoliko se, dakle, zloupotrebi. Da li je to kažnjivo? Sad moram ovdje da se zaustavim. Znači, može li devojka ili mladića koja je on uznemiren da nekome tuži tog nekog da kaže on je delio moje fotografije, naneo mi je veliku duševnu bol, ja sam posramljena, neki se ubiju. Mislim, to su mlade godine, deca nemaju samopouzdanje. I što ti si malo pre lepo istakla, čak i kad se ekstravagantno oblači, ona je mnogo često vrlo nesamopouzdana i upravo pokušava da pošalje lažnu sliku o sebi kako je ona zapravo jedna ženska. Može li nekome da se podnese tužba? Može li se to rešiti? Može, da. Ukoliko su društvene mreže u pitanju, svakako treba prijaviti nekoga koji je podelio našu sliku bez našeg pristanka. Sledeći korak je zapravo prijava policije, odnosno službi za visokotehnološki kriminal, ukoliko sam dobro to prenela. Dakle, te informacije se zaista nalaze na našem sajtu. Može i reaguje se na takve prijave. To je ono što je važno. Dakle, te stvari se sankcionišu, bar je praksa do sada pokazala. Ono što je bitno jeste da se sa mladima već dosta govori o tome i u osnovnoj školi, kroz projekte Škola bez nasilja, već se sad govori i o toj vrsti nasilja i da se oni što pre upoznaju sa tim oblikom uznemiravanja neke osobe. Da, evo zanimljivo je isto sa stanovišta roditelja. Kako oni da primete, evo sad imate isto takođe, imate isto tako i jednu, da kažem, skalu uputstva, upitnik, kako roditelji da šta je nasilje u vezama mladih i na što da obrate pažnju ako posumnjaju da je dete u nasilnoj vezi. Nama je ovdje fokus pre svega na mladima, ali upravo i na sajtu i nekako na terenu pružamo podršku i roditeljima, ali i nastavnicima. Dakle, svima onima koji su neposredno okruženje mladih, jer mislim da samo svi zajedno, svim zajedničkim aktivnostima možemo da utičemo na to da se prevenira zapravo nasilje. Ono što su naši, kako bih rekla, saveti roditeljima jeste da sa decom otvoreno razgovaraju o svemu. Da ne postoje tabu teme. Jer prosto ono što je tabu, to je nešto što može najviše i da nas povredi. Jer i dalje, na primjer, pitanje seksa, pogotovo ako smo mladi ljudi, je i dalje veliki tabu. A zapravo, upravo u toj sferi seksualnosti možemo da budemo najviše povređeni. Tako da bih ja poručila roditeljima da otvoreno razgovaraju sa svojim decom, da ih prihvate kao... Da ih ne osuđuju unapred. Da ih ne osuđuju, jeste, da ih prihvate kao
male odrasle osobe. A kako otvoriti decu, jer oni često neće da kažu u čemu je problem? Ili u stvari, eto, iz mog iskustva mora da se sačeka moment u kome dete hoće da se otvori. Ono neće možda odmah kad je nastao problem. Nevezano da li je s partnerskim odnosima ili da li je sa drugim roditeljem ili je sa drugaricom. Je li imate vi neki odgovor kao Avon, kao vaša kampanja? Ja nemam kao Avon, ali imam kao majka jednog tinejdžera. Pa u principu svodi se na to formiranje poverenja tokom dugog niza godina. I upravo te prilike da stekneš njegovo poverenje, da nikad ne osuđuješ ništa što ti kaže, da razumeš, jer svi smo mi prošli kroz te neke najteže godine kada nam je sve bilo strašno i razumimo to, prihvatimo to. Verujem, kada se to desi, da će onda i deca imati više poverenja u nas i više nam govoriti šta ih muči, a ja se nekako sa svoje strane lično, i to uvek preporučujem i drugim majkama, trudim da moje dete zna da uvek može da mi se obrati za savet i za pomoć. Da. Psihološko i emotivno zlostavljanje. Znači, šta je to, a da mi nismo shvatili da je to zlostavljanje? Jer vi kad nazovete stvar pravim rečima, da je to zlostavljanje, vi onda neće da kažete, pa dobro, nema veze, kao on je takav. A obično su muškarci zlostavljači, izvinjavam se što žigošem, ima i žena, ne mogu da kažem, ali ja mislim da i vaše istraživanje je pokazalo da su u 90% slučajeva zlostavljači muškarci. Jeste. I u 90% slučajeva su žrtve žene. Zato govorimo o nasilju prema ženama kao društvenom fenomenu, iako niko ne spori da postoji obrnuto. Evo šta je sve psihološko i emotivno zlostavljanje. Ignoriše vas, neće da razgovara sa vama. A pazi, znači, na primjer, ignorišete zbog nečega sasvim normalno što si ti uradila, ali što je on proklamovao da nije prihvatljivo. A nije fair. A ti kad mu se suprotstaviš, on ti kaže šta mi odgovaraš. Gde je tu modern muškarac i moderna žena 21. veka? Meni to sve vuče na srednji vek. Onda, omalovažava vas, ponižava, ismeva, optužuje, psuje, kritikuje. Nadeva vam pogrdna imena tako da mislite loše o sebi, da se osjećate krivom, da mislite da ste ludi. I manipuliše pokazivanjem emocija. Ovo poslednje mi nije baš sasvim jasno. Manipuliše pokazivanjem emocija u smislu to ignoriše, ne ignoriše, kada jeste, kad je toplo, kad je hladno. Da, da, da. Eto, vidite, to je isto zlostavljanje, drage moje dame. Jer, pazi, lako je da ti primetiš kad te neko u društvu ponižava. Tako ćeš naravno odmah da otkačiš. Ali on intimno tebe ponižava, a kao u društvu je cile mile. To je isto nasilje. Jeste. Dobro, pa hajde recite mi šta je još zanimljivo, što ja nisam primetila kod tih vršnjačkih veza. Kako dete onda da bude u zdravoj vezi sa nekim? Ja kažem dete zato što danas deca ulaze bre i sa 13-14 godina u emotivne veze. Ne kažem da su te veze seksualne, da su neke istraživanja pokazivalo da se u prvi seks ulazi sa 13 godina. Mislim, je li imate vi neku takvu vrstu analize? Pa nemamo analizu kada se stupa u prve seksualne odnose. Ono što znamo sa terena jeste da... Htjela bih još malo da pomenem taj psihološki moment, možda još neke primere baš na temu ovoga što ste pročitali. Mislim da je to važno. Naprimjer, slučaj kada je devojka izašla sa momkom, sa drugaricom je izašla u kafić na kafu, a onda je on tražio da ona i fotografiše i kafu, i drugaricu, i okolinu, dakle da mu pošalje te fotografije, da nekako dokaže da je ona zaista tu, zaista sa tom prijateljicom. I tu nam je tehnologija dosta... Ne nama, zapravo drugoj strani, tehnologija je dosta olakšala posao. Jer u stvari se ona sada koristi, zloupotrebljava, da bismo mogli lakše da kontrolišemo drugu stranu. Da, ali zašto bi neko uopšte imao pravo, je li tako? Mogu da neću da me kontrolišeš. Mogu da neću. Znači, ti možeš da mi veruješ ili da mi ne veruješ da sam ja sa drugaricom, a sada idi pa pati kod sebe u kući i brini se gde sam. Ako si toliko nesiguran da mi ne veruješ. Je li tako? Jeste. To je neko izgrađivanje ženskog samopoštovanja. I šta je u stvari taj plašt samopoštovanja koji vi prenosite, taj ružičasti plašt kojim su se ogrnuli neke poznate ličnosti u vašoj kampanji, da podrže sve žene žrtve bilo kog oblika zlostavljanja? Tako je. Priča u vezi sa plaštom je takva da ima za cilj da ispromoviše prave vrednosti, odnosno sve ono što je ženama važno da bi osjećale samopoštovanje.
samopoštovanje. Jer samopoštovanje je u stvari preduslov tog našeg dobrog osjećanja i preduslov da jednog dana ne živimo u nasilnoj vezi i da ne trpimo nikakvu vrstu nasilja. Baš ono o čemu smo pričali, na čemu nasilnici u stvari rade, jeste da nam uskrate to samopoštovanje. Da se ti loše osjećaš u vezi sa samom sobom. Da li se osjećaš kriva ili se osjećaš luda ili se osjećaš neadekvatna? Ili debela, ili mršava, ili ovako, ili onako. Uvek je nešto. Da, to su sve oblici zlostavljanja. Znači, nećemo da čekamo ni šamar, ni modrice, ni prerezane grkljane, daleko bilo. Znači, to su već poremećeni slučajevi. Znači, nećemo ušte da razmišljamo o tome, jer kome treba takvo zlostavljanje. Mi pričamo o kvalitetu života. E sad, šta je rešenje? Obično zlostavljač nikad neće da pristaje da ide na psihoterapiju. Da li je rešenje da mi to uvidimo i da ako on neće se promeni, da ga jednostavno ostavimo? To je jedan vid rešenja, naravno. Mi kada razgovaramo sa mladima, mi im kažemo da u stvari postoje dva načina na koji nasilnik može da reaguje. Jedan način jeste da počne da se izvinjava, ali je jako važno, i to im kažemo, da izvinjenje u odnosu na preuzimanje odgovornosti su dve različite stvari. Jer vrlo često nasilje u partnerskim odnosima funkcioniše upravo tako da je izvinjenje jedna od faza nasilja, pa onda zapravo nasilje se pojačava, dođe do neke vrste eskalacije, dođe do prvog šamara i onda devojka kaže, e, sad je dosta, sad prekidamo, neću više da budem sa tobom. Međutim, kada ona pokaže granicu, zapravo onda dođe do momenta, pa izvini, neću više nikad, kupim ti cveće, kupim ti poklon, ti si najlepša. I zapravo to je faza izvinjenja, odnosno faza medenog meseca, kada se on trudi da vas ponovo... Iskupljuje, onda ona kaže on je toliko divan. Jeste. I kada se ona podseti svega onoga što on jeste bio na početku, što jeste osoba u koju se ona zaljubila. Ali je važno prepoznati da je to zapravo samo jedna od faza i da se taj krug nastavlja. Da. To je kao i sa alkoholičarima ili narkomanima. Liči mi na one priče o tome kako žena koja misli da će ga ikada spasiti, jer je on predivan kada nije u toj negativnoj fazi, a u stvari nikad ga ne izvuče. Izvini, nastavi dalje. Samo sam htela da kažem da, dakle, taj moment izvinjenja je različit od momenta preuzimanja odgovornosti. Da, on se u stvari izvinjava što si ti bila tužna zbog njega, ne izvinjava se zato što je on ispao okreten. Jeste, i vrlo često uz to izvinjenje će ići rečenica ja to ne bih uradio da nisi ti nešto. Da. Dakle, to onda nije zapravo preuzimanje odgovornosti. Preuzimanje odgovornosti... To je prebacivanje odgovornosti u stvari na tebe. Jeste, i manipulacija. Ti još više onda gubiš samopoštovanje jer više ne znaš šta je to ponašanje koje je prihvatljivo. Jer to je isto tako vrsta zlostavljanja kad te neko ucenjuje besom svojim. Kad ti kaže, jo Bože, ako sad budem ovo, ovaj će pobesnuti, ovaj će podivljati, ovaj će vikati, razbijaće stvari po kući. Što je vrsta, jel tako, porodičnog nasilja. To ste vi opisali lepo pod kolumnom porodično nasilje. Približili smo se samom kraju. Dakle, jesi završila taj opis? Preuzimanje odgovornosti podrazumeva da neko zaista dođe i kaže žao mi je što sam to uradio, svestan sam da sam prešao tvoje granice, svestan sam da sam te povredio. Dakle, to je kada neko iskreno želi, kada uviđa svoju odgovornost, ne kaže ja sam to uradio zato što si ti ne znam šta i ne kupuje poklone, a da su oni... kako bih rekla, prazni, da nema iza toga iskrenog preuzimanja odgovornosti i rada i truda da se to više nikad ne ponovi i da će taj neko da nas gleda potpuno ravnopravno u budućnosti. Tako da mislim da kad govorimo o mladima, važno je ostaviti taj prostor da neko zaista može da se promeni, da neko može ako mu se objasni da zaista preuzme odgovornost i da radi na sebi. Nekako želim da budem entuzijastična i da ne prekidam snagu, da ne bude jedini savjet prekini. Možda nisu znali, da, na njima se može raditi. Oni su još uvek plastelin koji se da oblikovati, dok ovi već koji su zadrti sa njima je tež. I evo da ti dam možda priliku da još neku poruku damo ženama. Pa, moja poslednja poruka bi zapravo imala veze sa tim plaštom samopoštovanja, uopšte konceptom samopoštovanja. Volao bih da poručim svim ženama, i mladim ženama, i devojkama, da vole i poštuju sebe, mladim majkama, da nauče svoje devojčice, svoje ćerke da vole i poštuju sebe, a svoje sinove da poštuju svoje sestre i partnerke.
Jer samo tako ćemo zapravo živjeti u jednom zdravom i normalnom društvu. Da. Da, puno toga interesantnog smo rekli. Hvala što ste bile gošće Ženske TV i emisije Ko o čemu. A ja bih poručila svima mladim devojkama ili starijim koje su izgubile svoju mrežu podrške jer su pristale nesvesno ili svesno na takve partnerske odnose, da se ta mreža može i ponovo izgraditi. Ne bojte se ako mislite da ste same. Krenite pa tu mrežu ponovo gradite. Formirajte nova drugarstva, nova prijateljstva, idite na ples, idite na engleski, u školu stranog jezika, u teretanu, upoznajte se s ljudima, izađite sa njima na kafu, obratite se nekom lekaru ili stručnjaku koji može da vam pruži podršku, to je također vaša mreža. Ili upišite neki kurs NLP ili uopšte koji samo pomoći. Hvala još jednom što ste bili sa nama i želimo vam što kvalitetniji život. Devojke, hvala.